Utorak večer rezervisan je za žurku na velelepnom imanju u Šimanovcima. I prethodne noći veliki šef je organizovao zabavu za zadrugare i postarao se da oni uživaju u dobroj muzici, ali i hrani i piću. Neki zadrugari su popili koju čašicu više i malo su se opustili. Bojan Simić je rešio da se zabavi, pa je glumio obezbeđenje i čuvao ulaz u rehab u kom trenutno borave Filip Car i Aleksandra Nikolić. Bojan je u rukama imao dečiju igračku u obliku oružja. Reč je o plastičnoj puški, pa nema razloga za paniku. Šetao je po imanju i krio se iza stubova. S obzirom na to da je u pitanju dečija igračka, pretpostavlja se da je uzeo plastičnu pušku s kojom se sin Miljane Kulić, Željko Kulić, igra na imanju. Korisnici društvenih mreža komentarišu da je jezivo što se deca igraju sa puškama u tom periodu, kada postoje mnogo manje agresivne igračke koje su prilagođene najmlađima. Nema sumnje da se Bojan super zabavio i da je nasmejao gledaoce kraj malih ekrana.